Da li po Bibliji muškarac je obavezan da nosi bradu ili je to ukinuto? Nigde ne piše da je ukinuto. Znači, u stara vremena ljudi koji su se brijali smatrani su homoseksualcima. Ja kad sam to saznao, onda sam prestao da se brijem i onda bradu počišavam s mašinicom. Tako da se uvek imam neku bradu, vidi se da sam, da imam bradu. Sad nekad je malo manja, nekad je malo veća. Tako da, to je sad nebitno pitanje, ali eto, ko hoće da i vodi brigu i o tom aspektu, može da... Inače, da sad imam 12 godina, ne bi se uopšte brijao, tako kad počinje brada da raste, ne bi se uopšte brijao, brada bi mi bila onako mala, lepa, mekana, fina, ne bi se brijao sad sa ovom pameću, ali sad, pošto sad kad bi pustio bradu, imao bi bradu ko Amfilohije, tako da, ili Irina i Bujlović, tako da...